aktivnosti na sajtu veterani.rs i na Facebook profilu Srpski ratni veterani. Nemoguće je obilaziti sva mesta veoma često u Srbiji, ali ako se uspostavi dobra mreža kontakta putem društvenih mreža i interneta, možemo dobro da procenimo šta ko radi i da budete obavešteni o daljim akcijama. Ona koja je najbitnija u nekom bliskom periodu jeste protest i po pitanju ratnih dnevnica u cilju da se napravi pozitivan pritisak ka vladi, da se dogovorno to pitanje reši i pritisak da se reši pitanje u vezi sa zakonom o veteranima. Protest će biti organizovan 25. februara, to je subota. O detaljima ćete saznati na tom sajtu veterani.rs, a samo da napomenem da jedan od akcija koju ćemo raditi jeste da ćemo svakoj relevantnoj političkoj partiji, dakle svima koji su u parlamentu Srbije, poslati pismo obaveštavajući ih o našim aktivnostima, protestu, nezadovoljstvu, o poražavajućem stanju u kome je populacija veterana i pozvati ih da uzmu učešća kogod želi, da se obrati veteranima i da ukaže šta njihov predsjednički kandidat želi da uradi po pitanju veteranske populacije. Donald Trump je, obraćajući se nakon izvesne pobede na predsjedničkim izborima u Americi, u 2 rečenice rekao sve. Rekao je: hvala veterani i mi ćemo se brinuti o vama. Mi nismo politička organizacija, to još jedan put napominjem, ali podržat ćemo svakoga ko ozbiljno i časno veteranima kaže hvala i ko im bude rekao vodit ćemo brigu o vama. Vama se zahvaljujem na pažnji, sada predajem reč gospodinu Aleksiću i glavna tema večeras, ratne dnevnice, modela ismete. Hvala vam puno.